Udruženje roditelja iz Sremske Mitrovice, koordinatorka Monika Abođi govori o udruženju. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našla. Udruženje postoji 5-6 meseci, ili tako? Tako je, udruženje postoji od aprila ove godine i mi smo deo mreže udruženja roditelja. U Beogradu je centrala. Tako je, centrala u Beogradu postoji još u 11 gradova u Srbiji. Koje su osnovne aktivnosti udruženja? Šta ste do sada uradili? Gledalci mogu da posete vaš Face i vide šta ste uradili. Tako je, tako je. Na Face možete da nas nađete kao roditelj SM. Naš plan aktivnosti je trenutno informisanje i edukacija roditelja. Znači, pružanje nekih osnovnih pomoći, znači, u vidu pravnih saveta. Znači, mi se bavimo isključivo pomaganjem roditelja, budućih roditelja i dece u ostvarivanju prava. Svih prava, kompletno. Šta to muči roditelja, šta decu? Mislim, toliko je toga. Ima puno, da. Mnogobrojni su problemi vezani za svakodnevnicu. Kako ih rešavate? Može li ovo što nije da se reši? Pa mi se trudimo. Znači, stvarno se trudimo da izađemo u susret roditeljima. Kako to možemo? Pazova, recimo, nema udruženje roditelja. Znači, svaki grad može da osnuje sebi udruženje. Naravno, da se roditelji udruže i osnuju udruženje. Tako je. Tako je, znači mogu da se udruže, da kontaktiraju naš centar u Beogradu i uz pomoć njih da organizuje nešto tako. Od koga imate pomoć, da li od opštine, od bilo koga? Da, imamo puno pomoć od opštine, sport je kultura za omladinu, tako da se nadamo dobroj realizaciji. Do kraja godine, da li ima još nekih aktivnosti što ste planirali? Pa trebalo bi da bude tribina vezane za dojenje. Za narednu godinu planiramo jednu veliku manifestaciju u okviru Leta na Savi pod nazivom Klincijada, gde će učestvovati deca čak od beba od 7-8 meseci u Puzijadi, preko trka sa jajima u kašikama, trka u džakovima, maskembal. Nastupaće naš dečji hor Vivak i na kraju predstava na slovo Duška Radovića. Znači sve učesnike očekuju diplome, one najbolje očekuju nagrade. Jer možda nešto planirati za 2014. do godine? Pa to je, znači to je to Leto na Savi. Još planiramo, znači, tribine vezane za bezbednost djece u saobraćaju, konkretno, znači, autosedišta. Kako se udružujete, kako uopšte, ili ima interesovanja samo majke ili ima tu i očeva? Pa ima i očeva. Nema u velikom broju, uglavnom su majke, ali ima i njih. I sama ste majka? Jesam, ja sam majka 17-mesečne devojčice. Hvala lepo što ste bila moje gošće, pozdrav i sve u udruženju. Hvala i vama. Drago mi da ste upoznali i prilika i da savjet da i Pazovčani organizuju slično, da biste sarađivali i razmenili iskustva. Tako je. Hvala lepo. Ništa, prijetno. Pozdravljam puno slušajci i gledalce radio televizije Stara Pazova. Književnica Violeta Aleksić, posle poezije, napisala roman. Pitala sam se kako da započnem ovu knjigu. Prvo sam brdo stranica pocepala, izbrisala, izgužvala i mislila da sam sa prošlošću na taj način raščistila. Ko je prevara? Uvek ispliva od nekud neki pocepan i izgužvan list. U stvari, taj list je uvek bio uz nas, a mi smo ga gurali kao ja zbog hrpe zabranjenog, nedorečenog, nepojmljivog, nelogičnog. Ova knjiga je posvećena nekim pocepanim listovima, likovima koji su imali divne ideje, ali u strahu od pretećeg prsta okoline, zamalo nisu prespavali svoje knjige, priče, bajke, snove. Ali se opet vratio u svoje poglavlje, istrgnut, ali jako bitan. Vratio se da nikada više ne bude izgužvan i bačen negde u ćošak zapravo. Čuli smo lepu najavu za novu knjigu Violeta Aleksić. Dobro mi došla. Bolje te našla. Čini mi se da smo se mi u maju ili junu vidjeli ove godine. Obećala si, napisala, svaka ti čast. To tebi onako baš ide ti od ide ruke. Ide mi kažu. Šta smo ovo čuli? Ovo je početak... Ovo je u stvari uvod u roman koji se napokon napisa. Znači, 95. godine je započet. A znaš li si toliko dugo? Pa kad sam stala na pola sa ovim romanom, ja sam sa svim u životu mom stala, iz kojih razloga sad nije bitno, ali kad se pojavila prva knjiga, onda sam se setila da to postoji, zahvaljujući mojoj sestri Jasmini koja me podsjetila, gde je ono što si nas davila čitavo vreme, a mi jedva čekali da iščitaš. Ja kažem, daj da vidim na šta to liči iz ovog ugla. Dopalo mi se, Stevan Krstica je to također pročitao, kažu, pa ti treba da ovo odradiš do kraja.
i neverovatno za mesec dana ja sam završila knjigu. Čekalo se zbog toga što su trebale one druge stvari da se urade, 4 zbirke poezije o kojima smo pričali. I valjda u tvojim godinama, u mojim godinama, trebalo je to sve da sazri. U našim godinama. Tačno, da se dođe do toga. Kako si zadovoljna? Prošle nedelje završen je sajam, bila si? Jako sam zadovoljna. Baš i prodajom i potpisivanjem na sajmu. Bilo je zaista puno gostiju, čak sam imala iznenađenja. Uopšte nisam očekivala toliko ljudi na štandu, ali eto, ponosna sam na sve to. Još si na relaciji Cirih-Beograd? Jesam. Jesam. Kako ti izgleda kada si ovde, pa onda kad se vratiš? Koliko boluješ? Jao, 6 meseci bolovanja mog. Da, pa za 6 se ponovo vraćaš ili pa, kako kada? Ne može se uvek doći kada se hoće, jel tako? To je moja najgora boljka, ali kažem, 6 meseci uspevam da preživim tamo sa svim ovim uspomenama na slikama, onda tu i Pesić pa me podseti, jel tako? I onda kad dođe tih 6 meseci, meni već počne tabani ovako da svrbe, znači put na vreme je. To je to. Beo knjiga ostala Beo si vjerna, knjiga. Radila sam sa Ipe Jovanom prošlu knjigu, sad sam se vratila Beo knjizi, Stevanu Krsticu ostajem verna do groba, to sam mu rekla. Rekao, Stevo, ovdje sam ti dokle postojiš. Zato što je naša saradnja izuzetna i svaku knjigu sa Stevanom Krsticom koju odradim, ja znam da to liči onako kako bi trebalo da. Hoćeš da nam kažeš ukratko o čemu se radi? Ovdje se radi, Stevan je odlično napisao da ja ne dužim i da zagolicam maštu čitocima. Intrigantna ljubavna priča koja počinje pokroviteljskom da bi završila večnom ljubavlju u kojoj se brišu razlike u godinama, a moralne dileme koje nastaju u tim prilikama padaju pred snagom ljubavi. Radi se o čoveku, ovdje je knjiga napisana u muškom rodu, moram reći. Da, radi to je nešto... Da. Nije svakidašnja ljubav, ali nije nešto što ne znamo. Znači, velika razlika u godinama danas nije ništa što nismo videli. Međutim, on svoju ljubav upoznaje od rođenja. Znači, to je ćerka njegovog najboljeg prijatelja. Kako ide dalje, neka se čita. Nije nemoralna, izuzetno, izuzetno moralna knjiga koja ima poruku. Ostavi tu knjigu, evo ti ova, pa znaš šta ti valja činiti. Ja sve te pesme volim, ali evo jedna. Naravno da se stave ovdje druge oči koje moraju. Odluči se za jednu kratko da nam odrecituješ kada se hrabrost... Delić trena, sitnica, zaleđen pogled i trza lica u ukradenom satu. Kada se kazaljke jure da se ne stignu. Moć utanja, muk reči nebitne, kad utihne, kad nestane, sve što tom pogledu ruši čistinu. Hvala ti puno što si bila moja gošća. Hvala i tebe, ali imam jedno iznenađenje za tebe. Znaš da sam ti obećala prošli put? Pa sva što si mi obećala. Jel da, to ne, nećemo sad ovdje. Pa ne, knjige si mi obećala, knjige pa si i doma. Nemoj, znaš da sam ti rekla da postoji još jedno iznenađenje dobro, u maju. Dobro, ali, dobro. O, vidiš šta sam ti donala, to je po naslovu moje treće knjige. Nisi ti mi, meni bilo ko. Dobro. Ja mislim da će tebe ovo sjajno staviti. Daj da vidimo kako izgleda. Pogledaj. Hvala ti lepo. Odlično. Pravi marketing si napravila. Jel tako? Odlično, svaka čast. I ja za tebi imam kao odlično iznenađenje. Hvala lepo što si bila moja gošća. Hvala i tebi što sam ovde. Sve najbolje. Takođe. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar. Funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Moja ordinacija je vrlo lepo opremljena, ja sam srećna, osjećam se vrlo prijatno kada radim, ispunjena sam, verujte, mislim da je to najlepše za svakog lekara kada ima ono što mu je potrebno i srećna sam što mogu da dijagnostikujem glaukom, to je oboljenje koje je jedno od najtežih oboljenja koje dovodi do slepila i znači mogu da dijagnostikujem i da pratim proces napredovanja i samim tim praćenjem da zaustavimo
progresiju te bolesti adekvatnim lečenjem. Sve ono što mogu da odradim, ja uradim u svojoj ordinaciji. Ukoliko nešto je potrebno još specijalizovanije da se odradi, to se šalje u Beograd, na očnu kliniku, u privatne kabinete, očne klinike, ordinacije koje imaju aparate koje ja nemam. Mogu da kažem da Octopus perimetar, koji obavlja standardnu kinetičku perimetriju automatizovanu, posjedujemo od taj aparat od juna meseca i imam dosta veliki broj pacijenata kako iz naše regije, iz naše opštine, iz Pećinačke, Inđijske opštine mi dolaze pacijenti upućeni od njihovih lekara i neurologa. Znači, ovaj aparat je veoma bitan u dijagnostici i praćenju oboljenja glaukoma i drugih neuroloških promjena. Znači, i neurologu je izuzetno bitno, kao i lekarima opšte medicine. Evo, videli ste, ovaj dečak koji je izašao ima kontuzivnu povredu oka sa poremećajem svesti, kada se naravno i u tim situacijama radi kako bi se otkrilo eventualno neko krvarenje na nivou mozga i tako dalje. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-1111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. '97. druženje polako privodimo kraju. Vidimo se za 7 dana, u isto vreme na istom mestu, pratite nas i u repriznim terminima. Pišite mi putem maila, Facebooka i YouTube-a. Gledajte nas na sve strane. Do sljedeće srede, svako dobro. Bio je ovo još jedan ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.